Imam veliki problem. U stvari, sad problem možda i nije problem. Našao sam u garaži neke stare automobilske gume. Pa bih teo da otvorim fabriku gumenih bombona. Je li to može da se pravi od gume? Ne. Ne može. Ne. Kako? Zašto? Zato što gumene bombone, za to treba šećer. Pa stavit ću ja šećer, nije mi to... Ali imam gumu, to mi je bitno. Ne možeš da praviš sve jedno. Od ovih guma? Ne. Zato što gume se ne jedu i to nije dobro. Ove gume automobilske? Da. A da li možda traktorska guma, šta ti misliš? Ne, to je slično kao, to je slično kao automobilske. Evo, na primjer, lizalice nisu od te gume za aute. Aha, pa koja onda ide guma u gumene bombone? Pa, druga. Pa neke druge bombone, ali ne gumene. Kad je gumene, to znači od gume, ali nisu baš. Pa ja sam bio ubeđen da je to od gume. Ne, nisu. Pa guma, žvaćeš, pa onda pljucneš ako baš ne možeš da... Zovu se gumene bombone, znači što su gumene i mekane. Aha. A je li može od gumenih bombona da se prave točkovi? Evo, na primjer, te gumene bombone su drugačijih boja, a guma je crna. Guma je crna? Pa da, a one su drugačijih boja. Čekaj, ali imaš žuta guma kod ovih bicikli, na primjer? Kako izgleda onaj točak? Ne, jedino da ofarbaš. Da farbam? Da. Aha, ali... Ali neće biti ukusno. Znači, ukus ne mogu da potrefim koliko god šećera da stavim. Znači, tu mogu da pogrešim. Pa šta da radim sad? A zna ne kako se prave ošte gumene bombone? Pa, ja ne znam. Neku gumu stavljaju sad, koju gumu, šta, kako oni to prave, to kad onako kad izvuku, to stvarno deluje. Pa u nekoj fabrici bombona. Pa ja sam teo da napravim fabriku, ali vidiš... Pa moraš da zaposliš nekoga, ne možeš sam. A da li je to ista guma kao žvakaća guma? Ne. Žvake? Pa neko, ja sam prvi gutao žvake kad sam bio mali. Pa ja sam jednom probatila žvaku. Pa ja sam. E sad, ali gumene bombone, one se istope. A žvaka neće da se istopi. Evo, jesi ti probao žvaku? Da. Jel može žvaka da se istopi? Kad se žvaće. A gumena bombona? Može. Može. Pa kako, koje onda, kako, mislim, kako ovo prave, kako, znači s gumama ovim automobilskim, ništa, ne bi mogla. Pa žvaka može da se zalepi ako ostaviš, na primjer na stolu, na podu, bilo gde može da se bar zalepi. Dobro, a sad već kad imam te gume u garaži automobilski, koji bi ja biznis ili posao mogu da razvijem? Šta bi mogu da radim? Možeš da prodaješ te gume. Ove automobilske? Da. Ako ti ne trebaju. A ne trebaju mi, ali kažu mi ovi koji su gledali, kažu da su malo... Ili možda napraviš auto. Ali kažu da su malo ćelave. Kako može... Možeš da napraviš auto. Pa ne znamo, ćelavele, nešto imaju neku bolest. Možeš da napraviš auto ako znaš. Ako imaš gume. Aha, znači misliš dovoljno... I ako imaš ćelave. Kako? Pa možeš da napraviš... A kako se pravi auto? Pa, od nekih delova, šrafova, raznih delova. Znači imam šrafove, imam gume i šta mi još treba? Treba ti staklo. Čekić. Čekić, imam čekić. Šraf, imam staklo. Staklo. Metal. Skinuću neki prozor, mogu da skinem. Metal ili od čega hoćeš da ti bude? Treba ti skineš prozor. Struja? Da. A šta ako me udari struja? Valjda neću. Nećeš da pipaš. Neću da pipaš. Nemoj da pipaš. Rukavice. Kao golman što nosi rukavice. Golmanske rukavice. Ne. Nego kao one rukavice gumene. A, gumene rukavice. Ali ne prave se od gume. E, pa to sam sad te pitam. Ako su gumene bombone, onda gumene... Znači, nisu to rukavice od gumenih bombona, a nisu ni od ovih točkova. Da. Znači, to su posebne gumene rukavice. Da. Dobro, a sedište? Ono nije od gume. Kako njega napraviti? Ono je, pa, malo mekano, ali nije puno. Mekano je. Jel mogu neku fotelju svoju da iznesem iz dnevne sobe pa da stavim u auto? Pa, ne. Možda ideš u prodavnicu. Ne možeš, ali ne.
Možeš da odeš u prodavnicu i da kupiš ono. Da. A, znači, sedište moram da kupim, točkove imam. U auto prodam. Uz neke šrafove, eksere i čekić mogu da malo nešto izlupam. Da, ali to možeš da bude opasno kada budeš radio. A, znači, mogu da se povredim ili šta? Da. Mhm. A kako se zovu te čike ili tete što prave automobile? Ili što popravljaju automobile? Popravljaju se zovu majstori. A, majstori. Ja sam... Kako se zovu? On okreneš i... Boc, halo, dobar dan, jeste vi majstor? Kaže, ja sam. Zašto ste majstor? Pa kaže, majstor sam. Ja sam trebao da budem majstor za te bombone, gumene, ali sam i rekli... Majstor za auto. A znači ovo je... Kako? Automehaničar. Automehaničar je majstor za automobile. Da. A jel on ako već ume oko gume točkova automobila, ume vjerojatno i onda oko bombona? Ne. Jel bar jede bombona? To se radi u nekim prodavnicama gde ima puno bombona, lizalica. Kako se zovu te prodavnice? I bombona se stavljaju šećer, mnogo šećera. Znači mora mnogo šećera. I kvari zube. Kako se? Slastičari. Slastičari. A kvari zube? A što šećer kvari zube? Evo objasnim. Zato što nije dobro za tebe. Zato što ima puno šećera. A šta radi u zubu? Zato se lepi za zube. Mnogo je slatka. Lepi si za zube, ima šećera. I šta radi zubu onda? Kako ga kvari? Mnogo je slatko. Slatko je to, a čokolada nije dobra za zube. Nemoj, molim te, ja volim čokoladu. Da, ali nije dobra čokolade za zube. Crna čokolada je okej. Volim i crnu, i belu, i brown. Bela nije. Morat ćeš da ideš kod zubara. Čekaj, ti vade zube. Laro, ti vidim jedan zubić je ispao. Je li to od čokolade, od šećera ili tek tako? Ne, klima mi se, dvadilo se. Znači nije od čokolade? Ne, samo mi se klima i onda sam ga izvadio. Ovako, dobro. Pa ću da poraste? Da. Dobro, znači čuvamo ga za neku čokoladu ili možda gumenu bombonu. Idemo mozgalica. Znači, ako hoću da pravim gumene bombone od točkova, to ću malo da izminem, to neće moći ove noći i sutra prepodne. Znači, moram za to da nađem pravog majstora. E, dođu smo do drugog problema. Možda u vama nije problem, vi to možda znate. Koja životinja je najplašljivija? Jedan po jedan. Ajde, kaži. Zec. Gušte možda. Zec plaši. Da, plaši se, na primjer, lava, tigra i može se plaši vuka. Kuce se plaši, male kuce. Zec se plaši male kuce? Da. Ne, kuce se plaše. A male kuce se plaše zeca? Ne, uopšte plaši. Možda da. Možda da. A što? A čekaj, a što se lav ne plaši zeca, nego zec se plaši lava? Zato što je lav velik, ima kandže i može da ga ugrize, na primjer. Dobro, a na primjer slon je najveći? Da, ne žirafa. Žirafa veća. Najviše. Najviše. Ali kažu slon onako veliki, kažu da se plaši miša. Kaže, miš kad se pojavi, slon ne zna gde će. Pa, ja mislim da je najplašljivija životinja golub. Golub? Da. Koji golub? Ja mislim da je zec. Pa, golub. Golub ili neki golub poseban? Zato što oni se plašave kad dođemo, oni polete. Da, kad mi dođemo... A koga se plaše? Nas se plaše? Da. Da. Pa što volim, jesmo mi nima nešto uradili? Pa ne, nego plaše se nas da nećemo nešto uraditi. Evo, na primjer, mi trčimo, golubi su ispred nas, oni vide, na primjer, da ih ne zgazimo ili to, oni joj polete ili da ih neko ne ulovi. Oni mogu isto da vide iza leđa. Lazare, koja životinja je najplašljivija? Gušter. Gušter? Koga se on plaši? Ko jede guštera? Ko može da napadne guštera? Možda mačka. Ko? Možda mačka. Sve. Mačka? Da. Voli guštera? Ptice jedu crve. Mi smo videli... Ptice jedu crve. Jedu. Mi smo videli kad smo... Mi smo na placu videli kako mačka juri guštera. A juri gušter nekog? Ili ima nekog da se plaši guštera? Šta jede gušter? Pa možda. I gušter jede... Bilo šta, ne znam. Jede neke crve, jede neke muve, jede neke gliste. Možda jede crve, ali ne. Znači i guštera se plaši neko? Da. Dobro, a kažu sad da li je to istina, ja ne verujem. Kaže, gušteru
može da otpadne rep, a može da mu poraste rep. Gošter se plaše ptica. Je li to istina? Gošter se plaše ptica. Pa neko mu je otkinuo rep, vrata neka ptica mu, cap, otkine mu rep. Da. I gošter bez repa. Da. Ali možda mu izraste ponovo taj rep. Ne. Pa kako, ja sam da. Jedan gušter, kao da, učinio mi se kao da je rekao da može da mu izraste rep. Ne može. Ne može, a? Znači slagali su. Ne može. I ptice uzmu celog crva u kljun i odvedu u gnezdo i daju njihovim bibama. Aha. A čekaj, a kojih životinja se ljudi najviše plaše? Lazare? Tigra. Tigra? Da. Lava. Ne, ne, lava, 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 lava. A što lava? Ili medveda? Ja se plašim zmija. Ja se nekak... ne plašim zmija. Ne, ali ja se plašim. A kako se plaše ljudi ako nisu videli zmije, na primjer? To mi nije. Možda sam videla. Ja se ne plašim kad su u terarijumu. Gde su? U terarijumu. Šta ti je to? Pa to je mjesto gde su zmije. Slično je kao akvarijum, samo što nema vode. To je kao neka soba dnevna za te živuljke. Da. Ne? Ne. Kako? Pa da, ali je mnogo manja. Aha. Mnogo manja. Kao možda da bude volicna. A što su zmije opasne? One ne galame, Mogu. Pa mogu da te ujedu i onda da umreš. Šta mogu da? Neki smrtonosne zmije mogu da te... ujedu i onda da umreš. Ili da te uguše. A zašto one guša i ujedaju? Pa imaju tako moć. Imaju takvu kožu. To od kože zavisi? Ne. To zavisi da li će da tu... A čekaj, a kako vam primjer ono kad kažeš za nekoga, kaže ovaj udavio me, misli, udavi me, a on je zmija. Šta znači to? Što za nekoga kaže neko za nekoga, kaže ovaj me danas udavio me? Pa može. Pa kako, on zmija? Pa ovako te uhvati za vrat. Kako? Uhvati te za vrat. Ono, pa me guši, pa me guši, da. Pa me davi. Da. Aha. Da. Dobro, Lazare, ko je opasniji, zmija ili krokodil? Pa... I dalje gušter dete od krokodila? Krokodil je opasniji od zmije, zato što krokodil može zmiju da rastrgne za čas. Zmiju? Da. Krokodil? Može da je pojede. Osim ako nije... Spor. Krokodil ima velika usta i zube. Ima. A zmija ume da bude i velika pa da može se omota oko krokodila? Pa da, i može da bude i brza baš. Da. Dobro, čekaj, niste mi rekli gušter ili on rođak krokodilu? Mlađi brat neki od tetke, ne? Ne. A zmije igliste? Ne. Ne. A golubovi i orlovi? Ne! Pa kako je, one su ptice, kako nisu? Pa da, ali postoje različite vrste ptice. A orao je strašno, orao se, na primer, golub se plaši orla. Pa taj golub plaši se i orla i čoveka, on mnogo bre plašljiv za svoje perije, mislim, godine. Pa plašljiv je zato što misli da će mu ljudi nešto uraditi. Dobra, a kokoška je li to neka rođaka golubu? Ne! Ne! Kako, pa poziva... Pa golub je ptica. Pa i kokoška je ptica, samo neću da leti, mrzi onako, mrzovoljna. Zašto kokoška ne leti? Ajde kad si tako, ajde. Zato što neke ne vole, a neke vole da leti. Zato što ne može da leti. Pa zašto? Kokoška ima krila, može da ima perije, ima sve, a ne može. Mora da je lenja, lenčuga. Može malo kolok. Da, može. Koliko malo? Pa malo, na primer, do ograde da slete. Znači, može malo? Da, malo. A je li pingvin ptica ili... Jeste. Jeste, ali ne može da lete. Jeste. Pingvin je ptica. Ali ne može da lete. A što su onda oni ptice ako ne lete? Zašto ih uopšte neko svrstava u te ptice? Pa oni žive na severnom polu. Ma dobro, na polu, ali ne lete. Mislim, pingvin on ne leti, tako? Da. A ptica? Ima kljun? Da, da. Nosi jaja? Možda ne želi zato što mu je tamo hladno, pa onda ako leti, onda se... Tek onda da se smrzne. Da, onda ako trčiš onda. Dobro, a smeta magla pticama? Kako lete? Ili mrak? Padne mrak? Ili lete ptice noću? Ptice imaju noćne, posebne oči. Imaju oči posebne? Da. Da lete po mraku? Pa... A i magla im ne smeta isto? Mogu da gledaju. Ne, mogu da gledaju. Naprimjer, sova, ona može... Sova. Zašto se sova razlikuje od drugih ptica? Zato što ona ima mnogo bolji vid.
Jede šargarepu, kaže da je šargarepa dobra za vid. I mačka ima... Ne, ali treba... I mačka god... ima bolji vid. A i mačka ima... Treba godinu dana da ako neki čovjek kvali šargarepu... I mačka može da gleda u mraku. Da mu postane bolji vid. Mačka... Znači, godinu dana treba da jede šargarepu da bi ti bio bolji vid. Znači, da. Znači, sova jede šargarepu svaki da. Dan. Ona ne prestaje. Pa izoštrila... Pa i zec jede skoro svaki dan. A kakav da. On ima vid? Zeka? Dobar. Dobar vid. Da. Dobro, ajmo, mozgalica. Mozgalica. Znači životinje, neki su jedno su drugi plaše, gušteri nisu rođaci, a zmije ne poznaju glist. Razmišljam, nešto sad ide ovo leto, teško da ću da idem na more, išao bi na planinu. Kako su nastale planine? Pa neko ih je napravili od snega. Možda od zemljotresa. Da. Od zemljotresa? Da. Kako od zemljotresa? Pa lepo kad se mre daju. Nešto se trese. Baš onako trese, ko da se smrzavaš. Jer kad je bio veliki, ko da se veliki zemljotres, onda je toliko visoko išao da je podigao celu planinu. Mm-hmm. Lazare, jesi ti nekad osetio zemljotres? Ili ga video? Može se vidi zemljotres. I onda je pao sneg na tu... Ali nisam ga nikad ja video. Nisi ga video, čuo si za njega, ali nisi se... I onda je pao sneg na planinu. Ja sam videla 100 puta filmova od planine. Znači, planine nastaju od snega? Neke, da. Ja sam videla planinu. Da, pošto... Pa i ne baš, zato što ja kada je leto, sneg ja se od, na nekim planinama sneg se otopi ja i onda bude nema planina, onda. Trava samo ova. Ja sam videla stvarno planinu. Koju planinu? De. Pa, planinu kad sam mislila na Kopaonik. Lazare, a koja je tvoja omiljena planina? Kopaonik. I šta si na Kopaoniku? Ima snega tamo? Da, ima hiljadu. Pa je ta planina od snega napravljena? Da. Ne. Evo, Lazar kaže da nije. Nije, zato što kad se otopi sneg, bude trava. Znači, ipak pa ostaje planina, da. Nije ono da kažeš... Da, nije napravljena od snega. Da znači, napravljena... planina je od trave, pa to sam i ja pitao da kažem. Neka napravljena od snega, onda i da je leta, ne bi se otopio. Ali, pošto ima trave, znači napravljena od trave. Da. I koliko nam treba trave za planinu? Hiljadu. Hiljadu stotinu... Pa moraš da posadiš. 1145 trave. Okruglo? Da. Misliš onih? A jel može da se napravi planina, uzmemo sam mi neku lopaticu, a šovčić, koficu i da napravimo mi planinu pored Beograda? Ne avala, nego nešto još veće. Pa trebalo bi ti 2 godine i trebalo više. Trebalo bi ti... A šta mi treba od materijala, od čega da pravim? Treba mi trava, treba mi sneg. Zemlja. Šta mi još? Zemlja, bravo Lazare, zemlja. Koliko mi zemlje treba da napravim? A kako ćeš da napraviš sneg? Pa evo, imam koficu, imam lopaticu, imam grabuljicu, imam mašov. Tako što uzmeš zemlju, naređaš je, ređaš je, ređaš se, onda je pipkaš, pokušavaš da je utvrđuješ, da bude tvrda. I onda... Kad padne sneg da planina i skijaš se. A ko goblika da mi bude planina? Kako se pravi? Pa ovakva. Da bude špicasta? Da bude da. Obla? Špica. Ovako velika. Ako bude... Velika da ti bude. Da, velika. Mnogo velika, ovako debela. A čekaj, ima tamo i nekih stena, ima kamenja. Pa ima, ali to... Moram i to da dovlačimo od nekog. Sneg sve prekrije. A odakle se dovlači to kamenje? Odakle ga dovlače oni kamioni, traktori i čuda? Gde to kamenje raste? I kako ušte kamenje nastaje? Ne raste kamenje. Na drvetu nekome se bere ili kako? Te nađu ne. Pa gde nađu onoliko kamenje? Ja ne. Prave planinu i kažu... Ne, ne, samo ne tala možda. Ima stena nekih, pa ima kamenje, ima stena, pa odron. Kamenja se ne... Pa... Ne prave, ani samo... Dobro, ali mogu da bude ono mužijak kamen, ženka, pa da rode majale kamenčiće? Ne! Kamene nisu živa bića. Pa dobro, ali imaju male kamenčiće, pa oni su odlja. Pa imaju, ali to nisu mama i tamo. Da, to nisu rodili. Na primer, životinje su živa bića. Aha, životinje su živa bića, ima logike. A šta su neživa bića? Kamene! Kamene!
plastika, metal, nije trava živo. Lazare, šta ti misliš, šta je neživo priroda, neživo biće? Ja, tablet nije neživo. Tablet? Dobro. Je ta majica živa ili neživa? Ne. Patike nisu žive. Patike nisu žive. A kako hodaju? Idu patike, znaš kako patike? Pa da, ali mi pomeramo noge kad ih guramo. Nisu ni stolovi. Ovo nije živo? Ne. Mogu da se nalaktim, ne može da ga zaboli. Ni tepih. Da. Ni tepih nije. E, idemo na mozgalicu. Mozgalica, znači tako, dobro. Planina ko će da pravim, treba mi sneg, treba mi zemlja, treba mi trava, a boga mi kamenje i stene. Evo ga treći problem, kao da se onako... Ne, ovo četvrti. Nemoj, Lazare, nećemo da... Treći, posle trećeg ide četvrti. A pre četvrtog ide treći, odnosno posle drugog je treći, a to je ovaj. Ne znam da zviždim. Pa ni ja ne znam. Pa dobro, neko zna. Ja znam. Kako se zviždi? Aha. Ali ne... Ne, dobar si, kako je ponovo? To je neka melodija? Ptice znaju da zvižde. Da. Ptice znaju može da zvižde. Možeš uzeti pištaljku. Ptice znaju da zvižde. Kako zvižde ptice? Pa, kao pevaju neku melodiju. A kako se zove to kad ptice pevaju? Pevanje. Pevanje. Koje ptice najlepše pevaju? Melodija. Jer kokoške pevaju? Melodija. Pa govori kao kokodala. Kokoške ovako, kukuriku. Ne, to rade petlovi. Pa je pevac kokoška? Nije, jeste. Ne, to je mužjak. A, on je mužjak, dobro. Jel on peva? Pa, možda. Dobro, a ko onda... Kukuriku. A ko zviždi onda? Pa, pištaljka. Ha, pištaljku nemam. Može da se svira u češalj. Ovako duneš u pištaljku. U češalj. Ovako duneš. Može u list. Ne. Jel može u drvo da se svira? I još ako staviš list u usta. Može neku šipku i onda. A mogu da se razbolim onda? Može i neku šipku. A u šipku? Ja na šipku i onda bude tu kao... Možeš da se razboliš ako na primer šipku staviš u usta. A kad li se lakše zviždi kad imaš zube ili kad malo fali jedan zubić? Pa, kad fali jedan zubić. Pa evo, mogla sad ti nešto da mi odzviždiš? Imaš tako taman, a? Ajde. Kako se zviždi bez zuba? Ne mogu. Lazare, ti imaš zubić, nemaš? Imaš sve zube? Da. Pa ne možeš da zviždiš? Imam i ja. Ni ti ne možeš da zviždiš? Ja ne znam. Ja mogu da zviždim, a nemam zube. Nemaš zube? Ajde vidim kako zviždiš. Jel može na prste da se zviždi, onako prst staviš pa da zviždi? Ne. Može ovako. Pa kako, pokaži. Ovako. Pa kako, to hoću da naučim, video sam, a ne znam. Ne, to je teško, to mogu ni ja. Ja, kad bi to mogo da nauči. Ali možeš neko kada zvezdaš pa... Aha, mogu kao da stavim to kao prste pa kao zviždim, a u stvari neko drugi zviždi za mene. Jel može tako? Pa može. Pa ti možeš da plešeš. Dobro, a to sad zviždanje, je li to kulturno ili nekulturno? Pa... Nekulturno. A što je nekulturno? Ili što je kulturno, ako je kulturno? Pa nije ni kulturno, nije nekulturno. Od čega zavisi? Zavisi gde si. Pa napravo napolju. Da. Napolju. Pa možeš. Ali mogu na utakmici da zviždim? Možeš. Ali ne možeš u školi. A što ne mogu da zviždim u školi? Zato što je... Mogu da ti izbaci. Čekaj, škola može da zvoni, a ja ne mogu da zviždim. Pa nema smisla. Zato što to zvona je potrebno đacima, a tvoje zviždanje nije. A zašto se kaže za neki muškarci da vole da zvižde za devojčicama? Pa možda neke muškarci. Zato što su džentlmeni. Džentlmeni? Oni zvižde. Devojčicama. Da. Wow, nisam to znao. Lazare, ti si džentlmen? Jel bi ti zviždao nekoj devojčici, drugarici? Da, samo kad bi znao da je zviždim. Aha, znači to te muči da budeš džentlmen. Kako da naučimo to? Ko to može da nas nauči? Ko uopšte uči ljude da zvižde? Mene moj tata naučio. On zna da zvižde? Da. Pa sve tate zna. Pa kako? Moramo da pokaže bar malo da vidimo kako to. Ne može, a? Kako tata zviždi? Pa oni su veliki. Prstima? Oni su stari. Ovako. Pa mogu ovako. Moj tata zviždi. Sa dva prsta? Na utakmici. A neke tate ne zvižde tako. Na utakmici se zviždi sa pištajkom. Pa sudija zviždi sa pištajkom. Da. Ali zvižde i navijači i sudi?
Pa da, oni... Ajde probamo nekako da, da napućimo usta. Ajmo, tri, četiri. Da? Ajde, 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 Lazare, ajde, dobro, fino. Ja ne mogu. Ja ne mogu. Pa dobro, blizu smo bili. Dobro, idemo, mozgalica lagana. Znači, može da se bude i na drvetu, može da se bude i ovamo, može da se bude i tamo. Jako je bitno da nisi opsednut i da ne plašiš, nego da to bude fora. E, ja ću da krenem polako tamo dakle sam i došao, a vi ako biste mogli neki zvižduk za mene, da prosto imam neku muzičku pratnju. Može? Tri, četiri, sad.